Joe, za lepje uzi, Joe. Ne mogu ja, bježi. Ljudi, evo, Đuđe ganja Gicu, a ne, ali se boji što najgore. Ovaj klip snimam samo da vidite kako Đuđe ganja Gicu. Eto, sad da znate za to. Đuđe ganja ti ovu drugu Gicu. Kada maš, čeo je ta viza kuće ošla, ej. Za uši je uzmi, za uši je uzmi! Znači, ljudi, pomažemo komši ovdje da učera dvije krmače. Nismo vamo da vidimo nešto, neki biznis nas dvojica, međutim, zamolila nas žena ljubaza da mi pomognemo, krmat će ova ovo žena. Aj momci, samo rekla je mom što je gledate, pomagajte, tu je tu.
I Đorđe ono uletio. To je to što ja pričam, treba se pomagat, ne, nebitno ovaj, šta je u pitanju. Hvala. Jesi umorio? Jesi uhvatio gicu? Evo na. E, to je to. Kako ti je bilo da ganjaš gicu? A? Kako ti je bilo da ganjaš gicu? Te dec ljudima. To je bezbalan. Umorio se čovjek. Jedan sam jednu čeru. A gdje čera te gice? Tamo gdje ona sam. Ja, to je to ljudi, vidim vas, pozdrav, to je samo klip da vidite kako Đorđe ganja gicu, ko se koga tu boji, čao.